Poštovani gledalci, dobrodošli u klub šampiona. Svojom pojavom plenio je na terenu. Za njega nije bilo izgubljene lopte, niti predaha. Igrao je na više mesta u timu i kao zadnji vezni igrač, i kao bek, i kao levo krilo. Njegovu svestranost su cenili mnogi vrhunski treneri koji su vodili Partizan. Nosio kapitensku traku, a najviše glavobolje zadavao Šestiću, Pižonu i Sliškoviću. Sa skoro 600 utakmica u crno-belom dresu nalazi se na trećem mestu liste večitih sa Partizanom. Osvaja dve šampionske titule i jedan kup maršala Tita, i to onaj osvojen posle 32 godine posta. Takođe, ne treba zaboraviti da je jedan iz generacije koja je osvojila i srednjeevropski kup 78. godine. U dresu mlade reprezentacije Jugoslavije postao je šampion Evrope 1979. godine. Bio je učesnik i olimpijskih igara u Moskvi kada je fudbalska reprezentacija Jugoslavije osvojila 4. mesto. Atomski mrav Partizana, jedan je od onih koji je ostavio pečat u jugoslovenskom fudbalu, a da se nikada nije trudio da svoje znanje, lavovsko srce i borbenost istakne bilo gde osim na terenu. Večera sa nama još jedna legenda crno-belih, Nikica Klinčarski. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, bolje vas našao. Hvala vam na pozivu. Hvala vama što ste evo odvojili vreme, što ćemo se na radost svih onih kojih se sećaju, dakle, tog vremena i koji su uopšte slušali od svojih roditelja priču na ove mlade generacije i tekako znaju i čuli su za Nikicu Klinčarskog. Dakle, vaše ime ozvanja, dakle, hodnicima crno-belih u Humskoj, ostavili ste dubok pečat ne samo u crno-belom dresu, već i u dresu reprezentacije. U samom ovom uvodu sam rekla da ste iz one generacije koja je osvojila evropsko prvenstvo. Tako je. Malo se o tome priča, ali ja sam sigurna da ćemo večeras ipak malo dublje doći. Da, nešto malo više da pričamo i o tome. Samo da se ne zaboravi, bio sam član isto i ja reprezentacije Jugoslavije. Odigrao sam 8 utakmica za tu reprezentaciju. Igrao sam kvalifikacije za svetsko prvenstvo za 82. godine. Trebao sam da odem za Španiju, nažalost, to je jedina moja neostvarena želja, što nisam išao na svetsko prvenstvo. Bio sam u tom timu, igrao sam u kvalifikacijama, međutim, neke druge stvari su se tu isprečile, ispred, tako da nisam mogao da ispunim i tu želju. To mi je jedina neostvarena želja. Aha, kad je fudbal u pitanju. Tako je. Mnogi vaši saigrači su ovde bili i upravo smo pričali o tom vremenu i o načinu kako je, da tako kažem, funkcionisala tadašnja reprezentacija i koliko je u stvari nepravde tu bilo, jer se nekako išlo po nekom takozvanom ključu. Jeste. Da, mislim da taj ključ je mnogima otvarao vrata, nekima, Boga mi, mnogima i zatvarao vrata. Tako da, jednostavno, Jugoslavija je bila velika, 22 miliona, svi selektori, svi igrači i tako dalje, morali ste da izaberete 22 koji bi predstavljali Jugoslaviju i bilo je veoma teško, ne samo igračima, nego i selektorima, da naprave pravi tim koji bi nas prezentovao na to svetsko prvenstvo. Moram da istaknem da smo u to vreme imali izvanredne igrače i da bilo ko ode tamo na to svetsko prvenstvo, da selektor ne bi pogrešio. Ali mi ćemo ipak da se vratimo tamo negde 60-ih godina, početkom 60-ih godina, kada ste stasavali kao dečak. I kako je došlo uopšte do toga da li je postojao još neki sport koji vas je interesovao ili je fudbal bio od prvih dana taj sport koji vas je opčinio? Da. Pa imao sam tu čast i mogućnost da mi je nastavnik fizičkog vaspitanja završio fakultet u Beogradu. Aha. Poznavao je Miljana Miljanića. I jednostavno me on zadojio sa fudbalom, iako sam bio svestan sportista. Igrao sam i rukomet, vežbao sam. Tako da, jednostavno, nijedan sport mi nije bio stran. Aha. Međutim, jednostavno, taj moj kliker za fudbal je bio jači od svih ovih drugih.
Moj otac je isto tako bio izvredan igrač, čak možda i bolji od mene. Međutim, sad da ne pričamo, tu se dogodile neke čudne stvari i da on nije otišao da igra u veliki klub, pošto moj otac ubijen i tako dalje. Morao je da ostane sa porodicom, da jednostavno on je bio jedina muška glava koji je izdržavao tu porodicu, tako da jednostavno, tako da se prisjetim i njega. Brat mi je isto izvanredan igrač bio, isto tako, ni on nije nigde otišao, međutim, ostao je na meni da jednostavno osvetlam obraz te porodice i jednostavno fudbal sam zavolio od malih nogu, pogotovo što je otac bio veliki Partizanovac. Aha. 66. smo gledali to finale Partizanovo i od tada sam crno-beli, mislim moje srce je obojeno crno-belo i jednostavno nijedan drug mi klub nije privlačio, nego jednostavno ta imena, velika naša imena, fudbalska koja su u to vreme igrala i koja su jednostavno harala Evropu, me privuklo da dođem u Partizan. Vi ste rođeni u Severnoj Makedoniji, je li tako? U Berovu i ponikli ste u klubu koji se zvao Makeš, je li tako? Maleš, dobro. I dakle, kako je onda došlo do tog transfera? Ko vas je video? Kako ste došli uopšte do Partizana? Ovo je već neka priča. Pošto ja znam da je tata Pera bio veoma strog i rekao prvo škola, pa tek onda fudbal. Tako je. Pa evo sad smo sa vašim suprugom pričali o tome da jednostavno tad su postojale ta školska takmičenja. Aha. I jednostavno na tim školskim takmičenjima sam uvek bio jedan od najboljih. Znači neću sebe da hvalim, pogotovo po trčanju, onako malen i ovo sve, jednostavno bio sam nekako nezaustavljiv. I onda rodila se ideja da pređem u klub, u taj naš klub, mesni klub Maleš, gde sam igrao sa posebnim sportskim lekarskim pregledom, jer nisam mogao da nastupam do 16. godine bez tog lekarskog pregleda i posle toga je sve teklo nekako srećno po meni. Trudio sam se dosta, maltene čak sam i sa maturske odsustvovao da bi mogao da igram fudbal, evo toliko sam voleo fudbal. Je li vam žao? Pa žao mi je, sigurno da mi je žao da svi se vesele i ovo sve, a ja u 12 u 1 sat odem kući da spavam da bi sutra mogao da igram. Eto, jednostavno sam želeo sam da uspem. Međutim, pošto se dosta klubova tamo iz te lokalne istočne Severne Makedonije interesovalo za mene, otac je bio na Žeravici i nije znao šta da radi. Jednostavno, svaki dan maltene je odsustvovao i od posla, i od svog posla, znači privatnog, a i pošto je radio u firmi, morali su da ga zovu iz firme i tako dalje. Jednostavno, nije znao šta da radi sa mnom. Jednostavno, seo je sa mnom, popričao je i rekao je, sinko, dok ti školu ne završiš, nećeš moći nigde da ideš. I vi ste to ozbiljno shvatili? Pa ja sam shvatio ozbiljno zato što sam smatrao da sam i ja u to vreme bio za mene su ipak Partizan i Zvezda bili veliki klubovi, to je bio neki san gde sam ga ja sanjao, ali mislio sam da se nikad neće ostvariti. Tu su bili Bregalnica, tu je bila Sasa i tako, to su bili malo veći klubovi od ovog mog Maleša, koji su dolazi iz maltene svaki dan. Svaki dan, ajde, Nikica, pa daćemo ovo, pa daćemo ono i tako dalje. Jednostavno, sam došao do saznanja da je bolje ostati tu sa drugarima i tako dalje, da jedno to moje odrastanje bude sasvim normalno, da ne udem u neku drugu sredinu, da me nešto drugo ne povuče, da ne bi mogao da uspem. Tako da sam zahvalan roditeljima koji nisu bili toliko strogi, jednostavno, čak otac nekad nije dolazio da gleda ni utakmice i ovo, sve su mu prepričavali i tako. Tako da eto, to je ostalo. Jeste li mu zamerali to? Pa zamerao sam mu zato što je bio vrhunski igrač i zato što bi mogao da mi pomogne oko toga kako treba da se ponašam na terenu, šta bi trebao da radim. A šta nije dolazio?
Pa jednostavno... Jeste ga pitali ikada? Pa pitao sam ga, ponekad da nije mogao zbog posla. Dobro, zbog posla. A ponekad kad je dolazio, onda ne mogu, kaže, stalno te hvale i ja ovo sve, a ja ne mogu ovaj, stalno te hvalim, ja ponekad moram i ovaj, da ti kažem neke stvari koje ovaj, ne bi ti hteo da ovaj, bio i da sačuvaš ovako. Mislim da nije postojala neka ljubomora što vidi što je sad, da li može sin ovaj moj da bude bolji od mene i tako dalje i tako dalje. Tako da ovaj, ponekad sam mu zamerao, ponekad sam bio željan da ga vidim na terenu. I dobro, i kako je onda došlo do tog trenutka? Ko vas je u stvari pozvao da dođete u Partizan? Kako je to izgledalo? To je ovaj, što kažu, neka priča koju bi ja trebao da ispričam malo dulje i tako dalje. Bio je tamo jedan naš čovek koji je oženjen Beročankom i koji je stalno dolazio, ovaj, svidelo mu se Berovo i tako dalje i stalno je na odmoru bio u Berovo. Ja nisam ni znao da on stalno dolazio i gledao te utakmice. Aha. Gledao je te utakmice, pratio me je i tako dalje. Ponekad mi se javljao i ovo sve... A vi niste imali pojma ko je to? Ne, nisam imao ja pojma, niti sam znao da je on scout Partizana i tako dalje, da ima neke veze sa Partizanom i ovo sve. I ovaj, kad sam završio školu, ovaj, napisao mi je jedno pismo, ovaj, u stvari otac i ovaj, njegova supruga su se veoma dobro poznavali, oni su već znali o tome, ja nisam ništa znao. Jednostavno, otac kad je čuo, nije mogao ni on da veruje, napisao je pismo i posle tog pisma, ovaj, jednostavno, ovaj, ja i moj trener smo se ovaj, uputili i došli u Beograd. To putovanje, to je za mene bila večnost. I ovaj, jednostavno, ovaj, taj čovjek se zove Mile Simonović. I ovaj, čovjek koji mi je dosta pomogao, koji se razume u fudbalske talente, koji je video u meni, iako sam onako omanji i ovo sve video u meni, da mogu da ovaj, uspem u Partizanu. I jednostavno mi je pomogao da dođem do te visine gde, ovaj, gde sam ih dostigao. I da normalno dođem u moj voljeni klub, tako da... Kažite, ko vas je sačekao ovde od trenera u Partizanu? To je 75. Koja je to godina? 75. 76. Ovaj, tu je bio ovaj, Toma Kaloperović, a inače pomoćnik je bio Aleksandar Atanacković. Čuveni naš igrač, dugogodišnji, legenda naša i tako dalje. I on je bio tu trener i ovaj, prvu utakmicu sam igrao, to se dobro sećam, u Ritopeku. Imao sam ovaj, tu, što kažu, vatreno krštenje sa ovim legendama koje sam gledao ovako kao u čudu, da li je moguće da ja, pored ovih igrača, mogu da igram u Partizanu. Međutim, jednostavno, ovaj, ta vera u sebe i ta fizička predispozicija koja me je odvajala od drugih, ovo je doprinjelo do toga da jednostavno kad su videli odmah na prvoj utakmici, nekako su mi igrači zavoleli. Aha. Bilo je dosta blata tamo, pa su oni podskakivali tamo, neću ja u ovu baricu, neće ona i u onu baricu. A vi kroz sve? Ja kroz sve i tako dalje. I tu sam maltene, počeli su svi da me mole, pošto su to za njih bile male utakmice, a za mene svaka utakmica bila velika. Na toj utakmici mislim da nisam dao gol, ali sam namestio jedno 3-4 gola. Čak su me posle toga molili kad god pretrčim tamo, ostavim tamo, ovaj, ja gledam oko sebe, nema nikoga, dođu ovi. Bilo je 9 ili 10-0, ja sam jedno 3-4 gola namestio. Čak su mi igrači molili da im nameštam golove. Onda je došao ovaj, Atanacković, jednostavno me onako roditeljski zagrli i kaže... Dete, kaže, ovo ti je prva utakmica, ovaj, dobro je, samo ti nastavi tako, ostaješ kod nas, pa ćemo polako kroz te pripremne utakmice da vidimo šta ćemo i kako ćemo. I to je za mene već bila neka prekretnica. I shvatio sam da, gledajući ove ostale igrače i ovo, da to nije nešto nedostižno i tako dalje, i da sa mojim upornošćom i ovo što ste rekli, maltene i tada sam igrao i levo i desno, da sam video da sa tim radom koji ima u Partizanu, da mogu za jedno 6-7 meseci da dostignem nivo njihov i maltene posle toga sam otišao gore.
Kažete mi, kako se sjećate tog vašeg prvog ulaska? Rekli ste već da su to bile sve zvezde, legende Partizana. Kad ste ušli sa njima zajedno prvi put u slačionicu, kako ste se osjećali? Jel ste smeli jeste pitali gde smete da spustite torbu? Kako je to izgledalo? A izgledalo je, Boga mi, strašno. Strašno, za jednog dečaka. Ja se sviđao, jeste veći strah imali od toga ili od izlaska na teren? Veći strah od toga kako me gledaju, kako sam drugačije obučen, kako sam obučen drugačije, kako drugačije se oni ponašaju, kako je to nekako oni spontano pričaju, kako ja moram da pazim i na levu i na desnu nogicu, kako ja moram da gledam kako su oni obučeni, zbog čega je to tako, kako jednostavno... Ja sam Jugoslaviju video samo kroz te ekskurzije koje su bile organizovane. Zamislite, jedan dečak koji dođe sa 18 godina u Beograd i ne sme da nagazi na šinu, jer posle toga su me žile i varga moja braća fudbalska, što se kaže. Kaže, Klinča, nemoj da gaziš po šinama, kaže, može struja da te udari. O, kako su nevaljali. Pa jeste. Tako sam učio kroz život. Tako sam učio i mislim da su mi oni dosta pomagali da jednostavno shvatim šta je Beograd, šta je beogradski asfalt itd. Kako vas je Beograd primio? Beograd izvanredno. Jel da? Izvanredno. Počeo sam malo promišljeno da i u grad izlazim. Počeo sam malo da biram i prijatelje. Počeo sam malo da biram društvo sa kojim bi mogao da izlazim i tako dalje. Jer prevashodno mi je bilo da upišem fakultet, pošto mi je otac rekao da ja to ne smem da zanemarim. I upisao sam, u stvari, taj Čika Mile me upisao na ekonomiji i jednostavno uz fudbal sam gurao i fakultet. Žao mi je, ostalo mi je još 3 ispita na ekonomiji i nisam ga završio. Položio sam 37, 38 ispita i tako dalje. Profesori su me obožavali zbog toga što sam, kad god sam išao i na predavanju i na te ispite, gde su svi studenti slušali da nikad nisam niti profesora, niti sebe obrukao. Uvek sam znao bar za 6, to se kaže, da su me određeni studenti kad sam izlazio, kaže, kako te nije sramota, kako bi sad mi da polažemo kad ti znaš, kaže, kako ćemo mi. Tako su i drugi studenti koji su studirali tamo, a studirao sam maltene i sa Kičanovićem i sa Marićem i sa mnogim drugima, nekako gledali u meni ne čoveka koji zna, nego čovek koji hoće da i taj posao uradi onako pošteno i korektno kao što sam radio i na terenu. Tako da mi je to žao i sad kad sretnem profesore sa kojima sam bio veoma blizak i koji su me ostavljali tu, eto, da kažu studentima, evo kako može jedan reprezentativac da uči, a i ovi drugi, da im je žao što sad kad čuju da nisam završio to, kao ne mogu da shvate. Pa jeste, stvarno, samo 3 ispite do kraja. Jeste, 3 ispite, evo, žao mi je, sad gledam taj indeks, međutim, znaš kako je, život te povede malo dalje, otišao sam za Ameriku, pa kad sam se vratio malo, pa deca, pa onda sam otišao za Švedsku i tako dalje, tako da malo me to udaljilo, međutim, imao sam vremena i jednostavno to nisam ispunio roditeljima tu želju. Ali, dobro, u svakom drugom segmentu ste i tekako bili uspešni. Da. Te 77. godine, odnosno 75. 6. je li tako praktično, postajete prvotimac Partizana. Tako je. A već sledeće sezone, 77. 8. je li tako? Tako je. Osvajate i vašu prvu šampionsku titulu. I to je bila, ja mislim, u istoriji jugoslovenskog fudbala, ja mislim, jedna od ovako moćnijih šampionskih titula osvojenih u tadašnjoj Jugoslaviji. Tako je, najviše bodova je osvojeno, jeste, u Jugoslaviji. To je za mene onako apsurdno da ta generacija osvoji tu titulu. Evo zbog čega. Zato što u toj generaciji je igralo dosta igrača koji su bili nepoznati. To je generacija koja je stvorio maltene Ante Mladenić. Mladenić. Da. On je došao posle toga, znači posle te reprezentacije, došao je kao trener
u Partizanu i jednostavno njegova fudbalska shvatanja su bila malo drugačija. Prvi put se susrećem sa trenerom koji zna šta hoće. Ne samo na terenu, znači ne samo znači na utakmici, nego i oko priprema utakmica i oko samih priprema. Aha. Jednostavno, čovjek je znao svoj posao. Preteča svega ovog fudbala što se danas događa. Znači, sve ove vežbe i ovo sve, sve on to znao i sve to umeo jednostavno da prenese nama. Mi smo drugačije igrali od ostalih. Fizički smo besprekorno bili pripremljeni i jednostavno ta želja, taj motiv, ta volja kod nas da uspemo. Malte ne svi da uspemo, jer smo bili nepoznati, je dovela do toga da smo bili malte ne u drugom poluvremenu dominantni od svakoga. Evo navešću jedan primjer. Od te velike četvorke smo samo protiv Hajduka izgubili bod. I to ovdje na JNA. Tamo smo dobili 2-1, Dinamo smo dobili ovdje 5-0, tamo ne znam da li je bilo 4-2-0, Zvezdu smo dobili 2 puta zaredom i to jedan put na Marakani, drugi put na JNA. Znači, tri puta smo zaredom dobili Zvezdu. I onda se postavilo pitanje o čemu je tajna. Tajna je u njegovom radu. U njegovom radu, u radu u stručnom timu koji je veoma lepo oformio i gde su se on i Zoran Miladinović, pokojni, veoma dobro dopunjavali. Što se tiče Mladenića, mogu da kažem da je bio izvanredan trener, ali ima jednu manu da nekako drugačije vodi utakmicu. Pa mu je tu Zoran dosta toga pomagao. Dosta oko toga mu pomagao, i oko izmena, i oko ovoga svega. Tako da taj tandem je bio izvanredan. I to je rezultat pokazao? I to je rezultat, znači da smo mi osvojili tada 54 ili 56 bodova. To je najviše osvojili. Primili ste samo 19 golova za celu tu sezonu. Tako je. Samo 19 golova i to smo tri gola primili od Slobode iz Tuzle, koja nam uopšte nije ležala. Kako god idemo tamo, mi znamo da nas čeka pakao. Izvanredan tim, izvanredni. To su izvanredni igrači bili koji su bili željni da dokažu da jednostavno da se fudbal ne igra samo na Marakani, da se ne igra da se ne igra u Splitu, na Maksimiru, nego da se igraju u Tuzli. Tu su bili Šećervegović, Mula Hasanović, Kukić, tu je bio jedan Abid Kovačević, tu je bio Geca i tako dalje. To su bili svi igrači koji su mogli da igraju bilo gde. Tako da u Jugoslaviji uvek u svakom timu ste imali po 3-4 igrača koji su mogli da igraju i u Zvezdi i u Partizanu i tako dalje. I zato je naš fudbal bio vrhunski. Vrhunski. A kažite mi u jednom trenutku, u jednom intervju ste rekli, pitajte Šestića, Pižona i Sliškovića kako su prolazili u duelima sa mnom. Pa jeste. Tu sam se malo našalio. Nisam ih tukao. Pa ne, ste se šalili, što? Da. Bili ste im noćne mora. Jeste, malo sam se našalio tu, zato što u ono vreme su bili igrači koji ste morali da zaustavite. Jednostavno, treneri su došli do saznanja da jedini igrač koji može to da uradi od svih ovih ostalih najbolje, to je Klinča. I onda su me žrtvovali pomalo. Znači, žrtvovali su me pomalo. Znači, i onda kad sam mogao da dajem mnogo više u igri i tako dalje, ja sam morao da pazim na te vrhunske igrače koji su malte ne sa 2 poteza rešavali utakmice. Tu je bio Pižan koji je bio izvanredan igrač. To nema šta, to je jedan od vrhunskih igrača jugoslovenskih. Tu je bio Baka Slišković kome jedan iz Zidan i bilo ko skidali kapu i tako dalje. Tu je bio jedan Jurica Jerković u ovome. Tu je bio jedan Zajec koga sam čuo, tu je bio jedan Safet Sušić. Najviše mi je muke zadavao Šele. Šele mi je najviše muka bio zadavao, jer Šele je takav igrač koji je nešto sličan meni, više fudbala znao. Više fudbala znao. Dečko koji je doneo maltene titulu u Vojvodini i tako dalje. Jednostavno, veoma nepredvidljiv igrač. Kad god sam njega čuo, ovako biće me zagrli i kaže,
Klinča, kaže, Šelet je kao kauboj na divljem zapadu. Aha. Tako jednostavno, da. Tako je on malo šeretski hteo da, da se našali. A ja pitam, zašto treneru? Kaže, pa on kad dođe, kaže, ima dva puta, kaže. On dođe konjem, kaže, na put, kaže, i ne zna da će levo, da li će desno. Tako da ti moraš svojom glavom da razmišljaš šta ćeš da radiš. Tako da me na jednoj utakmici malte ne doveo do ludila, mada sam ja bio nešto povređen, bolela me kičma, molio sam trenera da ne igram. Zvezda nas je dobila 4-1 i Šele je dao dva gola. Mislim da mi je to najgora utakmica koju sam ja odigrao u mojoj karijeri. Ali zahvaljujući tome što nisam mogu uopšte da se okrećem, dobio sam injekciju i tako dalje, ali to nije bio klinč. Da. A kažite mi, koliko ste se vi družili, dakle, boj na terenu se bije do posljednjeg minuta. Da, se bije, a van sigurno. Terena, da li ste se družili sa njima? Ma, družili smo se kako se nismo družili, pa naši najbolji drugari su bili maltene zvezdini igrači, evo i sad se družimo, kad god odemo negde da igramo onako veteranski i tako dalje. Aha. Ponekad ja igram za Zvezdu, Šele je igrao za Partizan, Pižan ponekad isto tako, ja sam isto za Zvezdu igrao. Družili smo se i posle ovoga i posle derbija. Aha. Uvek se negde nađemo, možda u nekoj kafani i tako dalje, i uvek se nekako ispričamo, a mogli smo ovako, a mogli smo onako i tako dalje. Jer su bile neke pošalice kad... Da, bili su i pošalice i tako dalje, ali ne kao sada. Na terenu smo bili stvarno, nikad se nismo zakačili, nikad nije bilo neke zle krvi između nas i tako dalje. Jednostavno smo kako god situacija bila na terenu, rešavali to na jedan normalan sportski fair play način. Tako da smo se mi družili, i ne samo mi, nego družili su se i navijači. A ispričat ću vam jedna, nije to anegdota, nego jedan doživljaj. Kad sam debitovao na Marakanu, čuo sam Blekija Bogičevića, jednostavno to mi je prvi derbi. Blekija je bio jedan od najboljih naših igrača, bio je već reprezentativac i tako dalje. Bio je nosilac Zvezdine igre i kad smo izišli na teren tamo, došao mi je i otac da gleda tada i tako dalje, ne znajući da ću da igram. Tako da kad sam izišao na teren, u stvari izišao sam u tunel onaj tamo. Kad sam čuo onaj huk, ja nisam smeo da izađem na teren, ne znam šta se događa. Sad možete da zamislite da dete, recimo 20 godina i tako dalje, koji u životu nije video 90.000 ljudi na stadionu i tako dalje, sad da izađete na onaj teren. Ja sam se vratio. Aha. Vratio sam se i mislio sam se u sebi da li je moguće da ja doživim to sad, da ja na onoj Marakani pred 90.000 gledalaca mogu da igram i to da čuvam baš Blekija Bogičevića. I onda ima dole ispod tunel Zvezdin. Ja sam otišao i počeo sam da se zagrevam jedno sat i po vremena pre utakmice. Ja sam već utakmicu odigrao, već se preznojio i tako dalje. I sad trener je držao neki sastanak od pre utakmice, zadnji dogovor između igrača i tako dalje. Ovako. Tako. Pošto nam je za večeras vreme, kažu ovako. Da. Mi ćemo ovu priču da nastavimo u sledećem delu. Može? Ma može. Za sada brzo samo kažemo svako dobro, a vidimo se odmah za 7 dana i nastavljamo, dakle, ovde gde je najinteresantnije. Tako je. Svako dobro.